Treća UN globalna nedelja bezbednosti u saobraćaju u 2015. godini se održava od 4. do 10. maja. Tema su deca i bezbednost na putevima. Snežana Milić, stručna saradnica za drumski saobraćaj opštine Kovačica, je za naš program navela koje su to novosti kada je u pitanju bezbednost u saobraćaju u opštini Kovačica. Pregovaramo sa agencijama za bezbednost saobraćaja. Ne znam koliko vaši gledaoci su imali prilike da vide trenažeri ovi što se prave, gde se simulira, kako se ponaša vaše telo kada sedite, sedite u automobilu, niste vezani, kako kad imate pojas pri kojoj brzini, onda imate trenažer gde vam dočarava kako izgleda kad se vozilo prevrće. I onda mi smo pregovorili sa Agencijom za bezbednost saobraćaja da oni dođu u našu opštinu i eventualno da našim građanima koji budu hteli i želeli da prikažu, da vide kako to izgleda i samim tim da im se možda podigne svest da na neki način kako, šta znači kad vi vozite bez pojasa, kad prekoračite brzinu, kada koristite neke opijate i onda sve to je drugačije kad vi vidite šta vas čeka ako nešto uradite. I onda će, mislim, i to što se toga tiče da svest naših građana da bude na malo većem nivou, a što je vrlo bitno taj projekat, kako da kažem, i to ništa, to bi nam bilo besplatno, to bi nam bio poklon od Agencije za bezbednost saobraćaja našoj lokalnoj zajednici, baš zbog tog razloga što vide da mi stvarno radimo i trudimo se da damo svoj maksimum što možemo. Osnovne škole iz opštine Kovačica kao i predškolska ustanova će ove godine učestvovati na takmičenju koje organizuje Automoto Savez Srbije. Sada je Automoto Savez raspisao javni konkurs Šta znaš o saobraćaju za predškolske ustanove za učenike prvog i drugog razreda. Naše škole su konkurisale i predškolska ustanova i svi su prošli. Znate, i Automoto Savez je prepoznao da su naše škole i da su jedna lokalna zajednica koja stvarno daje svoj maksimum što se tiče bezbednosti u saobraćaju i koja je bezbednost svojih građana na prvom mestu i samim tim je rezultat toga da su sve naše škole dobile prošle na tom konkursu i konkurs se sastoji iz toga što će oni doći doneti svoja pitanja, doneće nagrade, znači apsolutno će oni obezbediti i finansirati cijelu manifestaciju. Naša deca samo da se prijave da se takmiče i ja mislim da će oni kao uvek da organizuju jedno lepo druženje i da će deci da ostane jedno lepo sećanje na to, a samim tim će naučiti mnogo toga o bezbednosti u saobraćaju. Milićeva također navodi da svi treba da daju doprinos podizanju stepena bezbednosti kada je saobraćaj u pitanju. Znači, svi trebamo da zajedno radimo na tome, evo što sam vam rekla, znači mi kao lokalna zajednica dajemo svoj maksimum, ali mogli bi onda i građani saobraćajne znakove da čuvaju, znate da ih ne lome, da ako imamo i trotoare da se kreću trotoarom, biciklisti da svoje bicikle opreme svetlima, da nose fluorescentne prsluke i samim tim onda rezultati će biti još bolji i bit ćemo još bezbednija opština.